Ja. Nein, das ist nicht mehr. Danke, das ist sehr gut. Nemaš vremena. Ako ne možeš da vežeš čvor, onda ne tržiš čvor. Šta kaže, znaš šta je, gura mi prstence. Ja kažem, žena spava više. Kako da spava? Da prostiš, jebo se me dok si spava, ne može dušam. Pišaj me, jebi me. A on povod da je sad on jebala, ja njega jebi. Pa čekaj, djevojko, ne mogu više. Žena spava. Evo ti, evo, gledaj ovo. Evo, ovako ti se krade. I sad kad ne možeš na vrata, viš ovdje kad zaglaviš, na vrata ovako, drugi ti vuče odande. Ali može na kamp. Jebote, gura mi prstence, pišaj me, jebi me, bij me. Idi bre više, vidi. Koji ti bre kurac više? E, jebote, ruku mi se u buzicu, ne može više. Ajde. Samo vodi da ističe, damo jebite. Pa ne.
neće. Pa snima se, bre. Snima se, vidi, snimaju nas. Strpat će nas u instituciju, niko nas izvaditi. Jao. Kristjane. Ja ovo moram sutra reći, ovo je zelo kod deset od nas. Šta? Vi ste normalni! Ja sam mama za kraja ovog rijacije dala ovaj hotel. Hvala Bogu, pa mi smo i računali. E. Ovo ne mori. Čuti i uživaj. A kao on meni kao, si ti normalni, onda kao je baš što je na šansu. A kada je kamera ovo? Onda kao je baš što je na šansu. Ovo što sam ja čula, čuje da je bula svijetu. Pa da ti obećam da me pustiš na miru, da me ne drpa za pičku. Pa seri, bre! Jebot, štipa mi bradavice, zajebava me, mani me čorava. Jebot, pišaj bi, udri šamara, ne vrediš. Jebote. Ja sam bre sa devojkama porniđe snimao privatno. Ova oće javno, jebote. Aj bre, jebote. Ima da nas kamenuju, jebate. Punem ti se ako nas ne kamenuju, evo, vidjet ćeš, napolje ćemo doživati kolaps. Mi možemo samo u drugom pravcu, van zemlje. A pasoša nemam, znači moram ko emigrant da bežim preko jezera. Debre degenerik, jebote, žena spava, nemoj, prstenac, nemoj, devojka spava za jaja, ne vredi, jebote, ma ne, oznoj, ne, znači šta je, ovaj, sredio sam se, o, evo, na nervnoj bazi susmrt. Ne možeš, ne, bre. Mislim, što vam tebi radi, objasni mi to. Odakle nam ovoliki stvari, sam da ne volim. Mesto danas je ovdje. Ti si se ovdje raščepio. Mesto danas je ovdje. Kaže, Ana, stavljam tebe. Samo sam, nemoj molim te. Spočalo me. Ne sveri, ajde, budu višku manju. Pa nemoj da molim te. Kaže, ona, ne, tjela i mene je čor. Kaže, gdje će to ti pori? Kaže, šta će te više, zna, tvoje smo morili se. Dođa, sve zrni mani. Dođa, mani. Nema mom, ti idite, idi tamo pa nisto ide, ovdje po samku. Pa idi duša, nema u meni. Ja ubila se, dođi da razjasnimo neke stvari. Moguće da ona takav seksi manijak. Ma kaj što ne laže, pa ti mu pitalo za njega, bre. Ja sam seksi manijak. Ali šta je ovo? Ali ovo? Ovo nije, ne sviša čuo. Šta ne sviša? Ovako luda neko je pred, ja se što... Nogama ću izgaziti to koje... Ja se šali, ona već. Pa šalim se i ovdje najbolje ću vam pravi. Ona kaže da se šali. Kako se ne šali? Da saznam ko je doveo ovdje, nogama ću ga tući. Ja mislim da ona ovdje podekuće, pa da ti ove kriste na gledanje. Slavno mi podekuće. Ona su izgleda tražili profil ove kučke, ove oko ovdje. Drago da su se zbog žena vodili, Kristjane, dođe vam.